Bu salon içi de sarım tenzi güdeni. Atis de koy sarı tenzi. Ne? Şu taya sarım tenzi güdeni. Kalkı tenzi yastarım. Şapır ekşi bir. Если бы вы с ним, ну, что с сестрой получше? А реакции, брат, на что конкретно? А это что с сестрой? Ну, речу ти после. Что с сестрой? Речу ти после. Ка завершим. Па важи је. Шта, не можеш сад ми кажеш, кога се неће сад снимити капе, не капе. Ну, да ће много да ти клиз пуче тако. Ајде, зађи ја, па је реци. Да видим шта је. Шта је? Добро, шта је? Чула сам, кад се окринула на конон, што сам причала са Достолом. Шта ще си причала за стола? Poslednji put kad sam pričala nešto, da ti je rekao kao ja ne mogu više kao ona tebe voli. To uopšte nije tačno. I nemoj se tri puta. Dobro, jasno. I ni ona, došla me potpuno. Pa dobro. Je li rekla to? Samo ne želim da pravim tenziju gde nema. Znači, treba si bar da me pitaš ili mogu dođem tvoju jaknu. Ne dođeš moju jaknu, pokriješ se kao ćutiš. Ja se izvinjam što sam uzela jaknu od tebe. Čovjek sam izbrala pet godina. Ne, to se totalno pokriješ u oči. Nemoj da uzimaš moju jaknu, to je to. Svaka ti čast. Aj, nemoj se tri puta. To što je rekla. Ja sam ne da nije tačno, nego, ne, okay. Da, ne da te ne, nego mrzim. Aj, možeš tako? Može. Da. Epilačina. Za stolom mi pokazuješ da mrziš. Baš. Da. Si zaslužio ne da kažem čao. Da, pa što mi govoriš onda čao, ajde. Ako nisam zaslužio. Još sam čovek. I zašto živimo zajedno sad u kući tu. Kao što se svima javljam, tako i tebi. Pa što ti odlično znaš kakav sam ja, čovjek. Jeleni kaže čao, a kamo li... Pa znam kako sam. Pa znaš, odlično. Kako se kakav sam. Ja, meni zato mirna savest. Mirna ti je... Što se tiče toga što sam to uradio ovde nešto, ali uopšte kakav sam čovjek. Ne sudi se čoveku po jednoj situaciji. To se pravi, nego poviše. Da. Mogu ja da sudim, mislim. Svako ima svoje kriterije. Ti, dečko, nemaš. Zatvrno su rad. Da, odom da bijete. Pa ima, kriterijume pra, nemaš uopšte. Pa mi jedno staklo vam radila. Ljudi, treba si lijevo neku polo nešto. Čovjek bez morala, bez principa, bez dobro. Statike, bez... Nemoj da praviš nešto što ne postoji. Ja nemoj da komentarišete takve stvari. Te stvari se čuju. Ja neću da ja imam problem, okej? Što se tiče toga. Jer to nije istina. Ej, ajmo mi kući. Ja sam rekao da to nije istina. Pa stigli baloni, gledaj koliko balona stiglo, puna kanta. Ti si rekao svašta. Pa sad ono, čovjek balone. Majke mi gleda više nego što je bilo duplo. Pogledaj. Koliko hoćete? Ajde, ovo treba se završi. Sad bio ovaj čovjek iz produkcije. Samo ušao i zašao. A u jel moguće? On je...